vi ste sad ovo tako oplemenili da su zaista uslovi izuzetni. I što se tiče ovog beketona i klupa, i ovo sad ste ovu travu postavili ovde. Da, to je deo istog projekta, dakle, ovo i unutar ovih zidina, sve to pripada da. Kaleu. I to smo uradili, takođe se to vodi kao neki naš lokalni, deo lokalne samouprave u celom tom projektu. Tako da smo, eto i taj deo završili, osmislili kao što stoji u projektu. U ovoj godini ili možda u narednoj, vidjet ćemo, sve zavisi od toga koliko će brzo završiti kuvertu, od njih sada više ne može da se radi, ili ako mi nešto radimo, oni će ga posle poružiti i smetaći im ta naša staza. Treba da se uradi i ovde jedna staza oko kule, baš gde je ova skela. I ovde rekli se mi da ćete tu, da. I tu se nastavlja jedna staza da se spoji tamo sa onom početnom. Ali, kažem, to ćemo raditi zavisno od tempa njihovog rada. Kada oni završe sve, onda ćemo mi raditi ovu stazu. Da li će to biti do kraja godine, početkom naredne, jer one bi ovo trebalo da završe do nekog septembra, oktobra, kad je bilo. Da li će to biti na vreme, ili se malo kasnite, ali svakako smo u obavezi da i te staze završimo. Tamo kod onog reflektora ide naša rasveta, idu ovakvi kandelabri. Tako da će se sve to povezati. Malo pre smo, kad smo dolazili ovde, pomenuli smo ovu zelenu površinu. To ima dosta ideja. Bilo bi dobro se i taj deo oplemeni. Da, to kažem i ja, ali je to stvar za projektante. Dakle, mi ne smemo ništa raditi što nije zadato projektom. Ako neko tamo to smisli, mi ćemo ga... Bilo bi dobro da tamo bude neki plato za neki koncert. Mi smo stari Piroćanci, život je nekada bio ovde. Tako je, upravo na istu stvar. Mislim, ali je to, kažem, do projektanata moraju oni, mi bez projekta i bez odobrenja ne smemo normalno. Ja sećam... Sad ću malo ironije, za to sam pored ostalog, jer sam bio pokrenuo akciju za Sarlak i Kale, i tamo neke godine sa Petrom Stambolićem sam dobio nagradu 8. septembra, vidim, right. Kad ćemo se popremo na Sarlak? Pitam vas više kao Piroćan. Da, ne znam ja to, gore je sportski centar, to bolje zna Neša Đorđević. Oni su gore imali neke radove, postavljali neke klupe, osmišljavali su nešto i mislim da je to vrlo brzo polomljeno. Da li su sad od toga odustali ili su i dalje u toj ideji, ne znam, morate da pitate Nešu, ali mislim da se to gore brzo polomljeno. Sarlah i Kale su brat i sestra. Tako je, sve to stoji, ali se sve to brzo polomi i onda je pitanje da li treba ulagati para ili ne. Kažu da nema struje gore. Ne znam, sad taj deo ne znam. Pa dobro, evo, vi ste čovjek od ideje i inicijative. Ja sam do ovde, a... Pa ajde, zauzmite i Sarlah. Pa dobro, da vidimo, mora to... Predložite, to bi bilo... Zamislite da se jedno i drugo ukombinuje. Da imamo onu ploču ponovo kao nekad... Urošev, onaj gde je radio, gde je vajao. Slažem se. Dobra ideja, ali treba je realizovati.